Dobro večer, poštovani gledalci, pratite emisiju Posmatranje na portalu A1, moje ime je Enis Radetinac. Svakog četvrtka u 20 sati ćete pratiti emisiju gdje ćemo se baviti društvenim temama koje su za interes svih građana kako Novog Pazara, tako i ostalih gradova u Srbiji. Ovu emisiju ću početi nešto drugačije, a o kojoj temi je reč sami ćete prepoznati nakon priloga koji sledi. Sve dok nisam stavila ruke ovako i dok nisam rekla, brate, ja sam žensko, stani, nije prestajao da me udara. 22-godišnja Nezrina Kurtanović, preuzevši poručbinu, krenula je na adresu kako bi istu dostavila. Međutim, osoba koja je trebala da preuzme dostavu fizički je napala radnicu dostave Glovo. Ulica je bila malo zamračena, lice mu tačno nisam videla i onda kad smo se sreli, kad sam mu rekla nisam te vidjela, bio si u mraku, on je počeo nešto arogantno da mi govori nervozno. Ja se ne sećam šta je tačno bilo. Posle toga sam dobila jak udarac pesnicom u facu i pala sam sa bicikla. Prema Nezrininim rečima, fizičkom napadu nije prethodio bilo kakav incident. Apsolutno nikakvu uvredu mu nisam uputila, apsolutno nikakve ružne reči, nikakve. Lik me prvo uvatio za kapu. Ja sam imala svoju kapu i onda valjda nije prepoznao šta je bilo, ne znam stvarno koji je bio njegov problem. Nakon incidenta Nezrina je odmah obavestila kolege i novopazarsku policiju. Dobio sam poziv od koleginice Nezrine, koja je jedna od naših najboljih kolega i najboljih dostavljača, da je doživjela neku neprijatnost. Bila je uplakana, nisam uopšte razumeo u trenutku šta je, samo sam je pitao gde. Hvala svim kolegama koji su stvorili, to se stvorilo 20 momaka koji su stali uz nju i svi smo bukvalno zatečeni. Policija je odmah po prijavi izašla na lice mesta i privela 32-godišnjeg FM. Nakon informativnog razgovora, puštena je na slobodu, a oštećena je upućena na mogućnost podnošenja krivične prijave u privatnoj režiji zbog nanošenja lakih telesnih povreda. Ja se nadam da ste već shvatili o kojoj temi govorimo. U pitanju je generalno nasilje. Nasilje nad ženama, nasilje u porodici i generalno koliko je prisutno nasilje u Novom Pazaru i šta to dovodi da jedan čovjek ili ti možda čak i jedna žena bude nasilnik, odnosno nasilnica. Meni je čast i zadovoljstvo što ću danas na ovu temu razgovarati sa mojim gostima. Prvo ću predstaviti Nezrinu Kurtanović. Ona je inače radnica Glova, a uzgred je bila i žrtva nasilja. Dobrodošli. Bolje vas našli. Sa nama je i Marija Tiosavljević, psiholog, koja će nam dati itekako odgovore na bitna pitanja kada je u pitanju nasilje kako nad ženama, tako i u porodici. Dobrodošli. I sa nama je Sanjin Mašović ispred Policijskog sindikata Srbije. Itekako imamo pitanje kada je u pitanju ono što radi policija i koliko vi možete da pomognete kada je u pitanju ovakva situacija. Evo ja ću za sam početak da krenem od Nezrine. Vidjeli smo sada Nezrine ovaj prilog. Kako ti sad sve ovo izgleda iz ovog ugla posle već nedelju dana? Kako mi izgleda, pa žalosno je. Meni je to i dalje žalosno. Mislim, to je jedno neprijatno iskustvo koje ja teško da mogu da zaboravim. Jel možemo da ponovimo šta se konkretno desilo? Da li možemo u kratkim crtama samo da nam kažeš kako bi naši sagovornici i oni posle mogli da prekomentarišu? Ti si bila na radnom zadatku. Da, ja sam u tom trenutku nosila poručbinu klijentu koji je mene na kraju pretukao. Kako je došlo do toga? Dobila sam poziv od njega da mi kaže gde se tačno nalazi, zato što adrese uglavnom u Novom Pazaru nisu tačne ili Google mapa ne može da nađe tačno određenu kuću. Javila sam se na telefon, internet je prekidao. U tom trenutku sam mu ja rekla da mi ponovi šta je rekao. Onda je on bio bahat u smislu ko si ti ja tebi da ponavljam ili neke nebitne stvari, neke nebitne rečenice. Nervozno mi je uglavnom odgovorio. U tom trenutku sam ja podigla pogled i onda u mraku na neosvetljenom delu ulice videla sam ruku.
skontala sam da je on, ugasila sam poziv, prišla sam do njega. Posle toga ja imam prekid filma, da li je to od šoka ili od udarca glavom, ne znam. Znam samo da, da sam dobila dva puta udarac pesnicom od strane klijenta. Da li je to njegovo nezadovoljstvo što ja kasnim ili što je on imao možda pre toga konflikt neki sa nekim od radnika iz Glova, ne znam. Uglavnom... Da li je nešto prethodilo tome? Pitam u smislu da li je on tebi rekao izvini što kasni, što te nema, da li si ti njemu odgovorila, šta ti misliš? Jel, imaš sada posle nedelju dana možda razlog u glavi šta je mogao da bude uzrok? Ja bih iskreno volela da vidim njegovu izjavu iz policije i da vidim razlog što on to uradio. Jer ja ne znam razlog što on to uradio. Ja sam mislila, ja znam se u trenutku kad sam ja bila na asfaltu i kad sam rekla ja sam žensko, da je on u tom trenutku stao, krenuo da mi pomogne i posle toga kad sam rekla, on je u tom trenutku krenuo da podigne biciklo u smislu da mi pomogne i to. Ja sam od šoka i od svega toga rekla, ako nastaviš da mi prilaziš ili bilo kako, pozvaću policiju. Posle toga on stao, udaljio se dva koraka i rekao, kao bahato i dalje je nastavio bahato da se ponaša, mak se od moje kuće, neću više da te vidim ovde, beži odavde i onda te druge rečenice. Iskreno... Šta si uradila ti nakon toga? Pozvala policiju i pozvala... Da. Kako je policija reagovala u tom trenutku? Da li je policija odmah došla? Kako je policija postupila kad je u pitanju ovakav slučaj? Policija je postupila profesionalno. U ovom trenutku bih htjela da se zahvalim njima što su postupili jako profesionalno, što su ga priveli odmah iste sekunde, saslušali. Pustili su ga zato što su u pitanju lake telesne povrede. Iskreno... Samim tim i samom tom informacijom što znam da je on pušten na slobodu, a na osnovu toga što sam čula za njega i zašto je robija u zatvoru i sve to, ne osjećam se sigurno baš samom tom informacijom da znam da se kreće slobodno ulicama i to. Ne osjećam se sigurno ja i ne osjećam se sigurno za svoju porodicu, za svoju mlađu sestru, brata ili roditelja. Evo nastavit ćemo posle, Nezrina, sa tobom. Evo, Marija, čuli smo i videli prilog kada je u pitanju konkretno ovaj slučaj. Naravno, posle ćemo pričati i ostalim slučajevima. Koliko je sad, evo, ova rečenica što ona rekla da je on na slobodi, da ona se ne osjeća sigurno. Mi po zakonu znamo što će nam posle iz Policijskog sindikata Srbije objasniti kako je on na slobodi, kako to zakon tretira. Ili, izvinjavam se, evo, baš prvo da onda da pitamo gospodina Mašovića prvo, kako to da je on na slobodi, šta zakon kaže, a onda ćemo Mariju da nam objasni situaciju ovo što se ona ne osjeća sigurno, šta to u stvari znači. Znate kako, pre svega da definišemo jednu situaciju. Pomenuli ste nasilje nad ženama. To u stvari ispoljavanje jednih istorijskih odnosa moći, odnosno društvenih moći muškaraca nad ženama, te samim tim one za cilj su imale da prodube diskriminaciju i dominaciju muškaraca nad ženama. Situacija koju mi ovde trenutno imamo jeste čista nasilnička situacija od strane muškarca koji nije u emotivnoj vezi sa oštećenom, te se samim tim ovo krivično delo tretira u Krivičnom zakoniku Republike Srbije kao laka telesna povreda na osnovu klasifikacije povreda koje je lekar specijalista klasifikovao prilikom lekarskog tretmana naše sugrađanke Nezrine. U skladu sa članom 114 Krivičnog zakonika Republike Srbije, a to je laka telesna povreda, predviđa se u stavu 4 da se osobe koje su
doživele neke povrede iz stava 1 ovog člana, dakle da oni imaju pravo da podnesu privatnu tužbu. Dakle, to u pitanju je krivično delo koje se goni po privatnoj tužbi. U odnosu na to, dakle na samu klasifikaciju tog krivičnog dela, javni tužilac koji je bio dežuran te večeri je zakonski kvalifikovao to krivično delo u visini tih povreda koje su nastale kod oštećene. Te samim tim nije bilo nikakvih propusta ni od strane policije, niti od strane tužilaštva. Da, upravo to hoću da kažem, zato što smo posle vesti da je napadač pušten na slobodu, imali smo masu komentara da li je policija radila svoj posao, da li je tužilaštvo radilo posao. U stvari, bukvalno zakon Republike Srbije nalaže tako kako je i postup. Naravno, dakle, već sam vam objasnio i nadam se da širi auditorijum to razume, član 114 jeste laka telesna povreda. Dakle, naša sugrađanka je zadobila povredu zatvorenom šakom u predelu glave, tačnije vilice, i nakon toga je pala sa svoje bicikle i zadobila još jednu povredu u tom potilečnom delu glave. Dakle, sve su to povrede koje za težinu imaju tu laku, da kažem, telesnu povredu, odnosno laku posledicu, i na osnovu toga su kvalifikovane. E sad, tužilac je, kažem još jednom, shodno tome je kvalifikovao to krivično delo. Kakav je postupak kada se kvalifikuje to krivično delo, jeste sledeći, nije to čisto informativni razgovor sa tim licem i sa oštećenom. Naravno da uzimaju se izjave u formi službenih beleški i onda se ceo taj predmet prosleđuje nadležnom tužilaštvu na dalji rad, a oštećenoj se naravno ustupaju podaci od izvršioca tog krivičnog dela kako bi ona mogla da podnese na adekvatno vreme krivičnu prijavu protiv njega. U prilog ide to što imenovana ima kao dokaz taj lekarski nalaz, što je jedan nepobitan dokaz u ovom krivičnom delu. Smatram da je policija i te kako na jedan dobar način odradila ovu intervenciju, tako da hvala našoj sugrađanki što na jedan pozitivan način promoviše policiju, a evo sada vam ja kažem, nije ni tužilaštvo podbacilo, kako smo mogli da vidimo iz komentara šire javnosti po društvenim mrežama, po portalima. Dakle, ta saradnja između policije i tužilaštva je u dosta dobrim odnosima i uvek ima težnju da bude što bolja, a sve u svrhu bolje strukture i bezbednosti i zaštite građana Novog Pazara. Evo, pitat ćemo sada Mariju. Marija, sa te psihološke strane, kako to deluje na žrtvu? Žrtva je, mislim, izvini, ne znam što kažem žrtva, ali mislim, jesi bila žrtva nasilja, ali još kažem, kako to deluje sa te psihološke strane, u smislu pogotovo ova rečenica da je jako zakon jasan, da se za ova krivična dela pušta čovek na slobodu, kako sada njoj pomoći i kako psihologija gleda sada na ovu situaciju? Ja bih prvo istakla da je Nezrina jako hrabra devojka, što je čitava situacija dobila ovakve razmere. Mi vidimo da se zapravo i region, da kažemo, probudio i reagovao i nekako je to išlo i nekim logičnim sledom. Dakle, ako je već nastala situacija nasilja, ona pozvala policiju, prijavila tužilaštvo, uradilo svoj deo posla, lekari su uradili svoj deo posla i to je nekako išlo onako kako je trebalo da bude. Međutim, u cijeloj ovoj situaciji je opet najbitnije ono, odnosno kako se ona osjeća u ovom trenutku i kakve sve posledice može ovo da ima. Pored toga što je ona preživela nasilje, dakle i udarac, i osjećala se nebezbedno u tom trenutku i bukvalno je bila pretnja po život, šta sa posledicama, odnosno kako će se ona kasnije nositi sa svima ovim. A pored toga i šira javnost je uključena, tako da i to nosi svoju težinu. Ono što ću, ja htela da se nadovežem na to pitanje, u pitanju šire javnosti, ceo region, ne govorim samo o Srbiji, nego ceo region je uglavnom, Nezrina, tebi dao podršku. Koliko ti je ta podrška
pomogla da se malo sabereš, a s druge strane onda će pitanje za sve vas, imao je deo što je iznenađujuće žena koje su podržale nasilje nad Nezrinom u smislu da verovatno je ona njemu nešto rekla itd. Evo da pitam Nezrinu kako komentarišiš prvo tu podršku ogromnu i onda ovaj manji broj ljudi, pogotovo žena koje osuđuju čak Nezrinu za isto. Kako komentarišem? Da, koliko je podrška ti je bila bitna i verovatno si videla koliko su te ljudi delili i davali podršku. Mnogo ljudi se javilo i privatno i preko Instagrama i preko društvenih mreža i svima njima bi voljela da se zahvalim i ljudima kojima nisam stigla da odgovorim na poruku. Hvala vam što ste stali uz mene i što ste se javili sa svih strana, bukvalno bilo je podrška iz Bosne i Hercegovine, bilo je podrška iz Hrvatske, što je mene oduševilo iskreno. A koliko mi je dalo, pa dao mi je mnogo veliki vetar u leđa da ne stanem, u smislu medijski. Da li si razmišljala u tom trenutku, s obzirom da smo mi, odnosno A1 je tebe snimilo i taj snimak je postao viralan, da li si razmišljala u tom trenutku da li mi treba ovo, da li ja treba da prijavim, da li me je strah, da li ću imati posljedica, šta je u tebi prevagnulo da ti baš kažeš hoću da pričam, da ljudi znaju šta se desilo? Jesam, razmišljala sam o tome i iskreno da mogu da povratim vrijeme ili nešto, možda sigurno ne bi ni uradila ovo. Ali ako smo već stigli do ovoga, vetar u leđa mi daje to što sam čula da su neke žrtve nasilja prijavile nasilje U porodici nakon tvog slučaja? Da, nakon mog slučaja. Ako ću ja da podstaknem neku žrtvu nasilja, da prijavi nasilje, onda ću to da uradim javno i da kažem svako ko preživljava neko nasilje, bilo kakvom vidu, nebitno da li je žena, da li je dijete, da li je muškarac, neka prijavi. I ko se osjeća nesigurno, neka zna da policija i zakon uvijek stanu na stranu pravde i na stranu žrtve. Da li su te pogodili komentari prvenstveno žena? Mi smo vidjeli te komentare gdje kažu da si možda negdje i ti kriva, da nisi trebala možda da se ponašaš, da se mu uzvraćaš, nego si trebala drugačije. Kako gledaš na takvu vrstu komentara? Da li te to pogodilo? Ne bih da komentarišem to. Je li te pogodilo? Pa iskreno jeste, ali Ne bih da komentarišem. Evo isto pitanje za vas dvoje. Marija, s jedne strane je stvarno ogromna podrška, ceo region je reagovao, dao podršku, a s druge strane imamo i to osuđivanje Nezrine. Koliko i to osuđivanje i ta podrška može da pomogne, odnosno odmogne Nezrini? Podrška, naravno, u pozitivnom smislu, zato što je negde taj društveni moment, odnosno to koliko ljudi shvataju da je Nezrini potrebna podrška u ovom trenutku, njoj može mnogo da znači i da ona može da se osloni na mnoge ljude u ovom trenutku i da će mnogi ljudi da ju daju podršku i da ju u stvari budu, kao što ona kaže, vetar u leđa i da je motivišu da nastavi dalje sa čitavim procesom. A kao što je ona sama kaže, ne bi da komentariše te komentare negativne, svakako je bitno ono ko nam kaže, a ne šta nam kaže. Tako da negdje na to treba obratiti. Da li sa te psihološke strane, mislim, kod nas je generalno javnost sklona tim podelama, ili su baš za, ili su baš protiv. Koliko je ovo nevezano za Nezrinu, ali stvarno na psihičko stanje čoveka može da utiče taj negativni komentar, s obzirom da smo i unazad imali čak slučaj da je bilo i samoubistvo deteta, odnosno od 16 godina, upravo zbog tih komentara. Kako objasniti ljudima koji komentarišu da i tekako imaju odgovornost u tom komentaru da mogu da podstaknu nekog, ne daj Bože, na samoubistvo ili na bilo šta? A tu je, prvenstveno bih rekla, onako moment odgovornosti, lične odgovornosti bitan. I ono što ste rekli na početku, da li je ona nečim isprovocirala nasilnika, da li je ona sama kriva za to ili bilo ko drugi, u principu onda bismo svi na ulici trebali, jel da kad nas neko isprovocira, trebalo bi svako da napadne drugu osobu fizički. I stvarno ljudi treba da vode računa o tome, odnosno da prepoznaju ako stvarno imaju problem sa impulsivnošću, sa kontrolom besa, sa agresivnošću ili uopšte sa tim načinom reagovanja,
da to rešavaju ili ako to prepoznaju osobe u njihovoj okolini da reaguju na nekako. Da, pričat ćemo, to je tekako interesantna tema. Evo, gospodine Mašoviću, kako vi gledate na sve te komentare s obzirom da vi kao policija morate da pratite, jer generalno bilo je mnogo pretnji i smrću i različitih slučajeva kada su društvene mreže u pitanju? Pa ja bih to prokomentarisao sa jednog bezbednosnog aspekta, jer svaki čovjek ima pravo na bezbednost. Dakle, to je, pored prava na život, jednog fundamentalnog prava, jeste i to pravo na bezbednost. Svi mi imamo pravo na bezbednost i ta staza koja vodi ka poboljšanju bezbednosti jeste staza odgovornosti. A ta staza odgovornosti upravo treba da krene u krugu svojih porodica. Smatram da svaka društvena situacija, sve ono što se dešava oko nas potiče od naših porodica, od našeg kućnog vaspitanja, pa tek onda od društva i naše zajednice i našeg okruženja. Svedoci smo da je to nasilje nad ženama uzelo neki, ajde da kažem, širok aspekt i sad u poslednje vreme žene to češće prijavljuju, pogotovo kada je nasilje u porodici. Koliko je, ako poredimo ovu godinu sa prošlom, da li se povećao broj nasilja ili broj prijava? Pa povećao se broj prijava. Dakle, za koliko se povećao? Za neki možda 30% se uvećao broj prijava nasilja. Međutim, u tu brojku možemo da ubrojimo i povratnike izvršenja tog krivičnog dela, ali ono što zabrinjava jeste to da policijski službenici postupe po takvim prijavama. Te prijave naravno imaju svoj krajnji cilj procesuiranje tog izvršioca, međutim žene su te koje na kraju odustanu od krivičnog gonjenja. I samim tim sudstvo ne podbacuje u takvim situacijama, već žene kao žrtve nisu dovoljno istrajne u tom postupku i to je ono najviše što zabrinjava celu zajednicu. I što do kraja dovede do tragičnog slučaja. Pa naravno da da. Marija, kako gledamo na ovu situaciju vezano upravo ovo što je rekao gospodin Mašović, koliko je bitno da žene budu ustrane? Jer mi smo svi svesni situacije i imamo u porodici i slično širo, da li u prijatelji, da žene prijave nasilnika, odnosno prijave muža, sve to bude i onda se upravo desi ovo da povuku tužbu. Kako raditi sa tim ženama? Kakva je tvoja poruka takvim ženama? Jako je lako to reći ovako na papiru i naša zakonska regulativa je super uređena i svi članovi više zakona prate to. Uvezani su policija, tužilaštvo, zdravstvo, centar za socijalni rad i svako radi tu svoj deo posla. Međutim, opet je žena tu, da kažemo, ima glavnu ulogu u smislu da li će istrajati, kao što vi kažete, u tom procesu ili će povući tužbu i onda od toga na kraju neće biti ništa, a ona će i dalje trpeti određene posledice. I smatram da je to jako bitno sa ženama raditi, odnosno osnaživati ih, i to ne samo u situaciji kada se nasilje desi. Smatram da je to potrebno raditi i na mnogo ranijem uzrastu, u nekim, da kažemo, i u školskim danima i kasnije. I stalno, mislim, meni se dešava da svake godine gostujem na televizijama, učestvujem i ja i kolegi učestvujemo na tribinama, konferencijama i stalno pričamo o nasilju kao da nikada nije dovoljno. I negde i uloga medija tu je jako bitna, da zapravo stavi žrtvu u prvi plan, u smislu da svi nekako damo podršku, a ne da prebacimo priču na nasilnika i na to šta je on. Evo, sad ću da krenem upravo od Nezrina. Nas su čak neke kolege i kritikovale, pa me baš zanima mišljenje svih vas, jeste što smo mi objavili tebe kao prilog. Naš cilj, pošto sam ja urednik ove televizije i ovog portala, naš cilj je bio upravo to da ti pružimo podršku, ne tebi samo, nego svim ženama, i tome da se to više ne dešava, da bi se o tome javno pričalo. Da li ti sad iz ovog ugla ovde smatraš da smo mi kao mediji učinili dobru stvar ili nismo? Iskreno, vi ste meni nenormalno pomogli što se tiče nekih stvari. Ne samo vi, nego i ostali mediji. Vama prvenstveno hvala za to što ste bili prvi na terenu i izašli meni u susret da se to sve čuje, da se ne zataška. Da sam ja ćutala o tome, da nisam razgovarala o tome otvoreno i da trenutno ne razgovaram otvoreno o tome, to bi se sigurno zataškalo
i ne bi bilo ništa od toga. Medijima hvala, hvala i vama. Marija? Pa svakako je podrška u tom smislu jako bitna. Da, hoću da kažem to, da li smo mi kao medija, evo sad konkretno govorimo nama, obzirom da smo mi objavili to, da li smo mi trebali da objavimo to po vašem mišljenju ili ne? Znate kako, mislim, to je nekako i pitanje, odnosno, uvijek treba voditi račun o tome kako će to da utiče na osobu koja je nasilje preživela. I ako ste vi usaglasili sve, ako ste dobili odobrenje od Nezrine i nekako ako to treba da dobije neku širu sliku i širu poruku, onda je svakako trebalo da bude objavljeno. Gospodine Mašević. Pa smatram da su svakako mediji jedna pozitivna strana u ovoj zajednici po pitanju ovakvih stvari, jer se na ovaj način podstiču žrtve nasilja da češće prijavljuju ta nasilja koja preživljavaju, tako da smatram da je ovo jedno negativno iskustvo i nadam se da će biti jedan apel kao pozitivna poruka svim žrtvama nasilja da prijave ovo krivično delo, ali i da istraju, dakle da budu istrajni u tome do samog kraja. Jer kakva je svrha i poenta ako krivične prijave dođu do suda i jednostavno budu odbačene ili osobe koje su ih podnele, koje su žrtve nasilja, odustanu od njihovog gonjenja, imamo te nasilnike koji su i dalje. Evo, ja imam vrlo jedno interesantno pitanje, a vezano je za to. Znači, pošto smo mi mnogo emisija radili vezano za nasilje, jedna od priča žena koja je doživjela nasilje jeste to da je ona podnela krivičnu prijavu, ali da je zbog pritiska ne samo porodice od muža, nego od svoje porodice, roditelja, bukvalno bila prinuđena da povuče tužbu, iako se ona dvoumila. A koliko je tu bitna podrška porodice s obzirom da je u 90% slučajeva ne samo porodica nasilnika, nego i porodica žrtve kaže ne, šta će ti to, može da te ubije sutra, može da te prebije, nemoj sebi dozvoliš to, samo ćeš goru situaciju da napraviš. Kako tu ohrabriti žrtve, jer ona se možda posle plaši i za sebe, i za svoju decu, i za svoju porodicu. Vrlo je kompleksno, pošto govorimo o tim povlačenim tužbi, da generalno žrtve to više rade pod uticajem svoje porodice, a ne od porodice žrtve. Evo, možete prvi, gospodine. Pa to je, opet kažem, jedan istorijski jaz tog odnosa društvene moći između muškaraca i žena, koji za cilj ima da produbi upravo tu dominaciju muškarca iznad žene. I samim tim što je produbljen taj jaz, stvoreno je nekako to običajno pravo da je žena u tom smislu podređena muškarcu. I samim tim i ta podrška njenih roditelja više je naklonjena na stranu tog nasilnika nego što bi trebala da bude naklonjena žrtvi. Tako da preporučio bi i evo još jedan apel gledaocima ove emisije, ukoliko trpe nasilje, svakako se treba obratiti stručnim licima, to su psiholozi, dakle postoje određena savjetovališta gde se oni mogu informisati i o svojim pravima i zatražiti svoju bezbednost, dobiti je na adekvatan način, isto onako kako bih savjetovao i štitio radnopravni status policijskih službenika, što je moja svrha, isti takav apel šaljem i žrtvama nasilja da se obrate nadležnim institucijama za pružanje pomoći u tim prvim situacijama. Vrlo ste ozbiljno i dobru stvar pomenuli, ali generalno, ne samo u Pazaru, nego na Balkanu, čim pomeneš, evo ja sada kažem, treba mi psiholog da se posavjetujem sa nečim, odmah ću da kažu da sam ja lud. Znači, kako promijeniti viđenje naroda da posete psihologu pa i psihijatru ne znači da je čovjek lud, nego da čovjeku trenutno treba da prevaziđe neku situaciju, da olakša, da može da nastavi dalje. Marija, verovatno najviše se tebi postavljaju ovakva pitanja i kako vi uspevate da rešite ovo pitanje? Pa u principu ta stigma koja vlada prema ljudima koji se obraćaju za psihološku pomoć je i dalje prisutna i to nije samo sada, to je postojalo od uvek, da. Ali nekako se i tu stvari poboljšavaju. Mi recimo u našem udruženju
Trenutno imamo, u poslednjih recimo 2 godine, imamo značajno povećanje broja osoba koje se javljaju za psihološku pomoć, što je sa jedne strane pozitivno, jer se širi svest prema, u odnosu na mentalno zdravlje, odnosno nekako se mentalno zdravlje stavlja u prvi plan posle mnogo godina. A sa druge strane, ono što je bitno za žrtve nasilja, naročito žrtve porodičnog nasilja, to je da treba raditi na vraćanju poverenja u institucije. Često su žene kroz svoje iskustvo od ranije nailazile na, recimo, policijske službenike koji su govorili, na primjer, pa dobro, šta je to, to je samo jedan šamar, ili na sudije koje kažu, pa ja bih i svoju ženu istukao, ili na lekare koji ne daju, koji, kako da kažem, te povrede ne klasifikuje onako kako bi trebalo, pa na radnike Centra za socijalni rad koji kaže ja sad nemam vremena da se bavim tobom, dođe za 20 dana i slično. Ta se situacija srećom menja u poslednjih nekoliko godina i stvarno svaka od ovih institucija nosi i sprovodi svoju odgovornost. Ali i dalje je potrebno pričati o tome i opet napominjem da je negde i uloga medija vrlo bitna. Da, i ono, dobro si pomenula da jeste problem u institucijama u smislu da građani ne veruju puno institucijama, pogotovo Centru za socijalni rad. Mi tu imamo problema, nama se građani, odnosno građanke mnogo javljaju da imaju problema, ali nam je žao što s obzirom da su centralizovani i ne možemo predstavnike Centra za socijalni rad da imamo ovde, ali apelujemo na njih da dođu i da ljudima objasne ono što oni treba da rade. Ja sam u blagu digresiju, izvinjavam se, slažem se delimično sa koleginicom Marijom, ali ono u čemu se ne slažem jeste to da sada se trenutno nalazimo u nekom tranzitnom periodu, tako da, naravno, sve manje takvih slučajeva i hvala Bogu to iščezava, što samim tim prikazuje i brojka prijavljenih nasilja od strane žrtava, tako da to u neku ruku jeste prijatno čuti da se ta brojka povećava iz razloga što žene shvataju ozbiljnost tog krivičnog dela i shvataju svoju ulogu žrtve, koliko to može biti negativno i po samu žrtvu i po ostale članove porodice. Loše je to što ima sve više nasilja. Sad treba izučavati uzroke toga. Mislim da se trebamo detaljnije pozabaviti uzrocima koji dovode do tih nasilja. Evo, pošto ste vi i policajac, šta je ono što nasilnik kaže, mislim, jedan od primjera, šta kažu nasilnici kada daju izjave zbog čega su pretukli ženu, zbog čega su napali nekoga? Je li imaju konkretan razlog ili... Pa često se u prvu ruku brane tipa da to nije tačno, da su oni ti koji su napadnuti i tako dalje. Dakle, to su onako neke prve njihove reakcije na te prijave koje žrtva prijavljuje, da bi nakon toga došli do te izjave da je žena to zaslužila. Dakle, još uvek vlada to neko običajno pravo iz tih ranih istorijskih dana. Evo moram da te pitam, Marija, da li može žena da zasluži šamar? Evo da ne idemo ništa dalje. Upiši se na kurs C#, QA testing, WordPress ili grafički dizajn i postani junior programer. Napravi prvi korak ka boljoj budućnosti. Sa vama 13 godina. Porta, sigurnosna i sobna vrata vrhunskog kvaliteta i modernog dizajna. Ponuda obuhvata širok asortiman sigurnosnih i sobnih vrata izrađenih po vašoj meri. Prodaja vrata uz ekspresnu isporuku, stručnu ugradnju i garanciju. Nalazimo se na uglu Omladinske ulice i ulice 12. Srpske brigade u Novom Pazaru. U službi vašeg zdravlja, RAM laboratorije.
internet, televizija, fiksna telefonija. Next. Želite novi dom za vas i vašu porodicu? Prostor koji odiše toplinom i ljubavlju? U moru velikog broja gradilišta prepoznatljivo je ime Page Group, koja je garant kvaliteta i poštovanja visokih standarda gradnje. Page Grupa gradi novi stambeno-poslovni objekat u Njegoševoj ulici 24, koji zadovoljava potrebe svih onih kojima je važno gde stanuju. Idealno mesto za porodice, ali i za poslovne ljude. Veliki izbor modernih stanova različitih veličina pružit će vam mogućnost da odaberete pravi luksuzni kutak za harmoničan život. Mesto gde vaša potraga za domom počinje i završava se. Page Group. Ime od poverenja. Pa može li bilo ko? Mislim, na kraju, opet kažem, nekako je postalo normalno, pod znacima navoda, to agresivno reagovanje. Mnogo je nezadovoljstvo u društvu, mnogo frustracije. Mislim, generalno kad pričamo o tome, to negde sve potiče od te socioekonomske situacije, odnosno nekog istorijskog konteksta u kome se naše društvo nalazi, društvo u čitavom svetu. Sada, ako pričamo o ovom modernom dobu, imamo uticaje različitih tehnologija, a sa druge strane i uticaje svih naših primarnih porodica, odnosno način na koji smo mi odgajani, način na koje su nas vaspitavali roditelji. Iako, na primjer, naravno nisu u svim porodicama postojali slučajevi nasilja, odnosno, iako postoji ona teorija da nasilje rađa nasilnika, ali je negde ta tolerancija na nasilje postoje, evo, pre nego što pitam Nezrinu, jedno pitanje za vas dvoje, što se vrlo često javlja kada su izveštavanje medija, kao što je bilo u Crnoj Gori. Znači, komšije su rekli da je čovek uvek bio miran, da je uvek svima pomagao i onda se desi taj klik da pobije toliko ljudi. Kako vi komentarišete takve stvari? Ako mogu, ja bi se samo nadovezao na ovu temu, onda bismo nastavili sa tim pitanjem. Još jedan od aspekata koji dovodi do toga da žene, koje navodi možda žene kao žrtve nasilja, da prijave to nasilje, jesu donekle i društvene mreže. Informacije su dostupne i onda kada ljudi, žene vide kako drugi ljudi žive neke živote, onda požele da imaju to. Tako da, sa te strane, smatram da je to još jedan dodatni faktor koji utiče na prijavljivanje. Sad bi se nadovezao na ovo vaše pitanje koje se tiče situacije koja se desila u Crnoj Gori. Dakle, imali smo situaciju gde su komšije konstantno prijavljivale svog komšiju za kojeg je i dokazano da je bio mentalno poremećena osoba. Dakle, reč je o psihičkom bolesniku koji je na kraju i napravio totalni masakr, izvršio ubistvo, serijsko ubistvo. Upravo vas to pitam, jer kod nas puno osoba, bar istraživanje koje smo videli, jeste da kod nas puno naših građana ima neku terapiju i koliko smo mi negde bezbedni u takvoj situaciji. Kako mi da znamo da neko pored nas ne šeta ko nije dobro? Mentalno dobro. Pa mi možemo da vidimo tu samu reakciju, možemo da vidimo po nekim facijalnim promenama i po nekim pokretima da... Ko to treba da prati? Pa u suštini svaki građanin treba da bude policajac u ovom društvu. Te samim tim nije samo dovoljno da očekujemo od nekoga da nešto uradi za nas. Znači, mi sami treba da radimo na boljitku i na sigurnosti naše zajednice. Te samim tim treba da postoji i ta saradnja svih organizacija, ali i građana sa policijom. Dakle, ukoliko se uoči tako neka osoba za koju je sam građanin izvršio selekciju i video da ona po svojim pokretima, po svom ponašanju se izdvaja iz ostalog dela građanstva, naravno da treba da prijavi. Policija je uvek tu da pruži podršku i ne samo policija, nego i sve druge nadležne institucije. Evo, Nezrina, za tebe pitanje. Posle ovog slučaja, šta si konkretno ti preduzela dalje? Evo, da se vratimo prvo na psihologa. Da li si posetila psihologa, psihijatra?
kada je u pitanju ovaj slučaj. Da li ti je to bilo potrebno ili sve to prevazilaziš samo? Koliku podršku imaš od porodice? Šta kaže porodica šira, bliža? Jesam, posetila sam psihologa. Zbog čega si najviše ti posetila psihologa? Šta je tebe navelo da odeš i da posetiš psihologa? Da li je to strah koji si osjećala? Da li je to što se budiš zbog traume? Mislim, Marija možda može ovde mnogo bolje pitanje te postavi nego ja, ali šta je razlog zbog čega si rekla ja idem da posetim psihologa? Pa i na inicijativu doktora da posetim psihologa, a i na moju slobodnu volju što sam otišla i posetila ga. Sami taj razgovor sa psihologom je na mene na neki način smirio. Iskreno, da kažem, sva ta pitanja koja on meni postavio, tipa on meni nije postavio pitanje, kako si? Direktno, ali i indirektno. Malo po malo, mi smo pričali, a ja već u podsvesti nisam ni počela da pričam. I onda je on iz mene izvukao neke informacije koje na neki način su meni pomogle, što sam ja to njemu rekla, nesvesno, a opet sve se to desilo. Ta terapija koju ja pijem meni iskreno mnogo pomaže, jer probala sam da ne pijem tu terapiju, videla sam da ne mogu da spavam. Da li je to od šoka, da li je to imam traumu, imam tešku noćnu moru, tipa kad ugasim svetlo i to bol u glavi, film se vraća sam, bez tvoje dozvole ne možeš da kontrolišeš nešto što ti je u mozgu. Onda sam, kad sam popila tu terapiju, bilo mi je lakše, zaspala sam. To je uglavnom to. Meni je psiholog pomogao. A što se tiče podrške, da li imaš i koliku podršku imaš od svojih bližnjih? Šta je tvoj dalji korak? Hoćeš li podneti, s obzirom da je gospodin Mašović rekao po ovom slučaju, se podnosi samo ta privatna tužba. Da li ćeš podneti ti tu privatnu tužbu? Hoću i da li imam podršku od svojih? Pa moji roditelji i moje braće i sestre su u strahu i strahuju da se za mene nešto ne desi ili da me sutra neko, bez obzira što sam ja, što imam podršku policije, što imam podršku naroda, ja sutra ako se budem vraćala sama, tipa ulicom, može neko da me sretne ili nešto bilo šta loše da mi uradi sa težim ishodom. A samim tim su protiv toga da ja njega tužim, ali iskreno ne bi se zaustavilo na to i volela bi pravno da se osudi čovek koji je nasiljem hteo nešto da uradi. Evo, ja bih volela da ovo prokomentarišemo iz razloga što s jedne strane razumljivo je roditelji se plaše da ukoliko se to ne prestane da možda eskalira, da sutra možda može dođe do neke osvete, do svega ovoga. Vrlo je teško, pogotovo za žrtvu u tim trenucima, da donese pravu odluku. Evo, Marija, da krenemo od tebe, mislim, šta u ovakvim situacijama žrtva treba da radi? Kako žrtva da odluči šta je pravo? S obzirom da s druge strane stvarno, gde sam i ja roditelj, razumem roditeljsko ponašanje, pa stani, pa... Jer sutra mogu, jer roditelj doživotno brine za svoje dete. Upravo to je sve, razumijem i njihovu perspektivu treba uvažiti. Ali nekako Nezrina je zrela, odrasla osoba koja ima i tu odgovornost i znaće na kraju, odnosno videće da same i posledice i zapravo to je negde njen život. I ima pravo da odlučuje o svom životu onako kako hoće, a zapravo i ona napravila sve one korake koje bi inače žrtva trebalo da napravi. Dakle, i potražila je stručnu pomoć i ta pomoć za sada joj je pomogla i pomaže joj. I samo eto, treba svakako uvažiti nju, njena osjećanja i
prosto nekako gledati šta je njoj u trenutku potrebno i koja vrsta podrške, jer će ona to znati da, da i na kraju da ona sama donese odluku. Najbitnije je da čovjek sam u ovakvim situacijama donese odluku. Jel? Naravno, posavjetovati se sa svima onima sa kojima je potrebna, dakle, i sa pravnikom, sa policijom, sa psihologom, sa svojim roditeljima i nekako na kraju doneti neku svoju. Evo, gospodine Mašoviću, vrlo interesantno, kako se ovdje poneti? Pa kroz celu situaciju možemo vidjeti da Nezrina nije samo zadobila taj udarac i te lake telesne povrede, ona je više, ajde onako sa psihološke strane, da to kažem, ona je dobila jedan udarac u dušu. Dakle, svjesni smo težine koju ona preživljava, dakle, mogu samo da joj poručim ovako javno u studiju, da sigurno ima podršku i cijele zajednice, i policije, i savjetovališta za mlade i psiholoških, dakle, i psihologa, odnosno psihološku podršku. Svi smo tu uz Nezrinu, Nezrina je naša sugrađanka i svaki čovjek u našem društvu treba da se osjeća krajnje bezbedno i da ne razmišlja uopšte, da ne dovodi u pitanje svoju bezbednost. Evo još jednom kažem, Nezrina sigurno ima našu punu podršku, tako da kakva god pomoć da joj treba policijska, uvek može da se obrati u policijsku upravu Novi Pazar i naravno psiholozima radi savjetovanja i bilo kakvih drugih mjera i radnji koje su potrebne da se preduzmu da bi se i Nezrina i sve druge žrtve nasilja osjećale sigurno. I naravno da spriječimo da više ne dolazi do tog nasilja. Uvijek će toga biti, ali da bar nekako spriječimo to da se ne širi, da nemamo više takvih prijava. Nezrina, bila si danas i kod gradonačelnika. Da. Nije bilo otvoreno za medije. Šta je tebi rekao prvi čovjek grada? Veliko hvala gradonačelniku Nihadu Bišovcu što me pozvao u svoj kabinet da razgovaramo o ovom slučaju i koji je stao uz mene i koji mi je rekao da imam njegovu podršku i sve to. Veliko hvala. Što se tiče, znači ti ostaješ pri tome da ćeš nastaviti tužbu? Da, zasigurno hoću. Evo, kako ide taj postupak? Evo, ja ću da pitam gospodina Maševića, pošto je to po privatnoj službi, da li ima vremenski period do kada ona mora da preda tužbu ili će to da zastara? Kako već to funkcioniše kada je po pitanju privatna tužba? U suštini, dakle, kada je reč o krivičnom delu laka telesna povreda, ne treba nikad ništa odlagati, bez obzira koje je krivično delo u pitanju da se prijavi. Kada je laka telesna povreda u pitanju, naša Nezrina ima lekarsko, odnosno medicinsku dokumentaciju kao dokaz koja ide u prilog ovoj krivičnoj prijavi. Ona će od policijske uprave Novi Pazar dobiti sve podatke koje se tiču izvršioca krivičnog dela kako bi mogla preko svog advokata koga privatno angažuje da podnese krivičnu prijavu protiv ovog izvršioca i smatram i stojim iza toga da će sud sigurno uzeti u obzir celokupnu situaciju, a samim tim i profesionalno doneti sud protiv ovakvog jednog nasilničkog i delinkventnog ponašanja i koji je za svaku osudu. Ja moram da pitam jedno pitanje. Evo, s obzirom, ostala mi je jedna rečenica, Nezrina rečenica od malo pre, a to je da se njeni roditelji brinu i njena porodica se brine šta njoj možda se desi ukoliko ona nastavi tužbu. Kako može Nezrini da se pruži zaštita? Kako ona može da se osjeća i čak i njeni roditelji da se osjećaju sigurnije u ovom slučaju ili je to prosto subjektivni osjećaj svakog od nas? Pa to je više onako subjektivni osjećaj i naravno uvek postoji ta briga da se taj sukob ne prenese na druge članove porodice i ne samo da eskalira na samu žrtvu tog nasilja, odnosno nasilničkog čina u ovom konkretnom slučaju.
Ali ono što je bitno jeste to da ukoliko sam izvršilac ovog krivičnog dela na neki način pokuša da stupi u kontakt sa žrtvom ili počne da preti, dakle on će svojim nekim novim radnjama ući u neko novo krivično delo. Pa evo, upravo izvršiti... to sam tada pitam Nezinu. Da li je možda nastavnik stupio sa sobom, sa tobom u kontakt ili neko od njegove porodice u smislu znaka izvinjenja, da se to više neće desiti, da ti pružu neku podršku, bilo kakvu, najvažnije izvinjenje i sve ostalo, ili toga nije bilo? Dva poziva sam dobila od njegove majke u smislu da rešimo to na civilizovan način, da popijemo kafu ili nešto slično tome. Ja sam to negirala i rekla sam da ne želim. Ja nemam problem sa njegovom majkom, ja imam problem sa njim. Marija, kako u ovim trenucima postupiti? Evo, pitaću i gospodina Mašovića, kada druga strana dođe i pita, obzirom da su i roditelji od nasilnika zvali i rekli daj da razgovaramo. Da li je to znak da opet negde ta druga strana želi, osim toga da zaštiti svog sina, da ne bude tužbe, da li možda stvarno želi da dođe do toga, da dođe do pomirenja i da do toga više ne dođe? Kakve se sve situacije ti nailazila, a možemo da prokomentarišemo i ovaj slučaj? Ovo bi svakako bilo lepo da, mislim, to izvinjenje znači i... Da li je ona trebala da prihvati da pije kafu sa... To je opet, ne kažemo, i njena odluka negde, ali svakako osoba koja je počinila nasilje treba da zna, i za koje je odgovorna, treba da zna da iza toga sledi neke posledice. I ako je svesna kakve će te posledice biti, onda... Smatram da tu nema... Super bi, kažem, bilo da se desi taj razgovor pomirenja, da se ponovo prođe možda kroz to, ali ako to njoj u ovom trenutku nije potrebno, onda... Gospodine Mašoviću, da li nasilnici to rade zbog toga da bi izbjegli kaznu, ili stvarno, pošto ste imali verovatno puno slučaja, pošto ste i vi policajec, da se stvarno žrtva, odnosno nasilnik, pokaje zbog svog dela? Znate kako, smatram da je ljudski praštati, ali u konkretnoj situaciji ili nekim drugim sličnim situacijama takođe smatram da krivica je subjektivna stvar. Samim tim nije kriva majka od tog izvršioca i nema potrebe da majka kontaktira žrtvu. Razumemo brigu tih roditelja, bez obzira, ali imamo situaciju gde bi nasilnik, odnosno delinkvent, trebao da kontaktira Nezrinu i da se njoj izvini zato što je on naneo tu štetu koju ona očigledno i sada trpi. Evo i za kraj, Nezrina, da li bi se javila i da li bi prihvatila izvinjenje nasilnika ukoliko bi te zvao i rekao i izvinio bi ti se, da li bi prihvatila taj poziv? Pa sigurno ne bi spustila i sigurno ne bi pritisla crveno. Prihvatila bi izvinjenje i poziv njegov i čak bi ga pitala zašto, ali ne bi nikad zaboravila. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Posmatranje. Evo, poštovani gledalci, ja se nadam da smo uspeli malo da vam približimo ovaj slučaj i generalno nasilje. Čuli ste moje sjajne sagovornike kako predstavnike policije, odnosno policijskog sindikata Srbije, psihologa i žrtvu, kako to sve izgleda, i mislim da nismo mogli na bolji način da vam približimo situaciju kako treba reagovati. Ja mislim da vam je Nezrina dobar primer kako treba da reaguju sve žrtve, i još jednom ću za kraj da kažem stop nasilju nad ženama, stop u konkretno nasilju nad svim i svačim, što bi narodski se reklo. Mi se vidimo sledećeg četvrtka u 20 sati i još jednom da napomenem, da vam se zahvalim što u prethodna 3 meseca naš Facebook je posetilo oko 2 miliona ljudi, što je naš Instagram stranicu u prethodnih nedelju dana posetilo preko 200.000 ljudi i naš YouTube kanal oko 1 milion ljudi. To je znak da se trudimo da posao radimo kako treba, a sve zahvaljujući vama. Do gledanja.